Posle toliko godina koliko imam u Pirotu i drago mi zbog toga. Doduše, nedavno sam prolazio ovuda, na proputovanju sam samo bio, ali eto, sad sam prvi put vratio u Pirot, pa još ovako divnim povodom, tako da se baš radujem što sam imao priliku, jer danas i da probam taj čuveni pirotski roštilj i da osetim tu atmosferu grada. Divno je, zaista. Ono što mi isto bilo zanimljivo, jako danas sam sreo i Karija Pešića, selektora naše reprezentacije, koji je jedan od verovatno najznačajnijih ličnosti Pirota. Verovatno ih ima još dosta, ali meni je Kari, kad se pomene Kari Pešić, meni je to Pirot i baš danas da ga sretnem u Pirotu, to mi je bilo jako simpatično. Pa ja sam jako zadovoljan. Bilo mi je divno što sam video jako dosta ljudi u publici. Bila baš skoro puna sala, naravno, uz sve ove mere koje su neophodne, ali uvek je lepo videti dosta publike. Tako da to glumcima daje neki, uvek neku novu radost i samo ih više motiviše da što bolje igraju. Tako je, pa mislim, ovo je jedan komad koji je vrlo aktuelan, jer je u stvari svevremenski. To su listići koje je Nušić pisao pre skoro 130 godina, ali je nevjerojatno koliko se uvek tiče nas mentalitetski i koliko se tiče okolnosti u kojima živimo. Tako da nikad nije lako igrati Nušića, posebna odgovornost kad igrate baš samog Nušića, a ne neki, naravno mi neke fragmente iz njegovih komada smo večeras igrali, to ste imali priliku da vidite, ali eto to što je interesantno, što je ova predstava napravljena od listića koje Nušić zapisivao tokom boravka u zatvoru. I eto, to je dokaz da su i oni svevremenski bili, kao i sam Nušić. I kako vam je sarađivati sa koleginicama, kako saradnju imate? Pa naravno da je to uvek velika radost. Ljilja Blagojević i ja smo u Narodnom pozorištu u Beogradu kolege već više od 20 godina, zajedno smo u ansamblu. Vesna Stanković je naša divna koleginica, izuzetno darovita. I prosto ovaj naš tim nekako, pošto smo proputovali i Ameriku i Kanadu i po Evropi dosta putujemo, tako neko je to tim koji dobija. Tako da se uvek radujem kad sa njima dvema igram predstavu.